Dolaze Paljković i Vaj Vaj, znao da porazgovaramo o našem nekom odnosu. A svaki 10 eura, ja Branku pucam šamarčinu. Pišam ti usta! Šta je bilo?! Andrija, ko ti je bolji drug, Paljković ili Branko? Šator! Ej, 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 stani, stani, stani. Šta je ovo? Aaaa! Bibi, ja ovo igramo, ali... Ne, nije to ali ja se sad trudim maksimalno. Maksimalno. Prvi sam dobio ovog... Vidi, ovo je prvi Gregora. Gledajte sad, ljudi. Ne ostaju live-ovi, zato što moraš da gledaš kad je live, druže. Gledajte sad Holanda. A kad... Čekaj, majmune. Ja sam, ljudi, ovaj beli. Čekaj da naguzim ovog debelog. Ej! A ljudi, Bibi je jako dobar. On je gamer, ja nisam. Nisam ja gamer. Ja sam samo gej. Mislim da ću pasti. Kažem vam te, ako me još jednom udari u glavu, padam, sigurno. Sad je ovo manipulacija da me on udara u glavu i da se ne brani. A što toliko krvarim, brate? Hvala, curički. To moguće. Boli sto ova kapičko, debela. Boli. Te boli moj uspeh, bre? Pa batinica, batinica. A chat se vidi na stream. Da. Kaže da pomere malo levo. A ovo pišete da ste pričali. Molim ovo. Viš da ubijem se. Hvala. Aaaa! Hvala. Ljudi, može završnica. Gledajte sad svi. 1, 2, 3. A ne vidiš se, ne vidiš se. Idem batinica. Nečmaris. Još šta piše? Da. Nečmaris se čale. A, gde si, bato? Aaaa, kada ćeš da dođeš u stream, brate? Čale, gle kako ga bijem, gle kako... Čale! Idemo, ljudi! Gle majstora, gle majstora, gle majstora! Dobro, ovo snajka! To nek piše kad dođe Paljković. Ljudi, aj molim vas kad bude došao Paljković, svi komentari da budu ko je ova plavuša, baš je dobra riba. Ajde, ajde, ajde. I kad odgovorimo... Ljudi, gledajte sad batinicu, gledajte batinicu. A nemoj, brate, ovo je rvači... A moj nije rvač. Hoćeš da se rvamo? A? Hoću da se rvemo posle goli. A to mogu i bez tri. Pa već izgubio. Mrš! Uj! Pozdrav, dobrodošli. Ajde, stiži. Ajde, stignite, majmuni jedni! Maaa! Šta se zbiva s mladićem? Čekaj, oni me se normalno čuju, šta se ja vičem? Aj, sad ako izgubiš, moraš da me poljubiš. Ako ja izgubim, ja tebe. Neću nikad izgubiti, eto što si. A kako to radiš? Kako kum to rade? Koliko mora da te mrzu? Aaaaaa! Ovo je moj! Ovo je moj! Ej! A koliko moraju roditelja te mrze da se zoveš Marko Polo? Gle sad baci. Ljudi, je li dobro slezina? Ljudi, inače dolazi Boškast kod nas da prespavaju. Sleepover, sleepover. Paljkoviću, DM, pišite bilo šta. Znači, ako mu napišete, ej, imam kurac za tebe, on kao, čekaj, brate, gde si? Odgovara odmah. To ni ne ide u request. Ej, inače, ljudi, da znate, ja sam bio u Muđinom podcastu. Ne u Muđinom, u Voškastu. U Muđinom Voškastu. I odim ja tamo i bio sam u podcastu i tako dalje. Pičke me namerno iseku. Nije namerno. Namerno. Nije namerno. Namerno. Nije namerno. Ja znam da je namerno. I to ćemo večeras raspraviti isto. Pitat ćemo linije. Između ostalog. Jel ti je ovo nova majica? Da, to je Gucci. Nije nova, opravljena je nekim deterđentom koga nećemo spomenuti dok ne budu platili. A gde je opravljena deterđent? Branko, kupi mi Jameson, kupit ću ti, brate, nema problema nikakve. Evo ga muđa piše. Da. Kad će... Što ne radiš sadržaj kao onaj Rus gde pravi žurke i lajvaš? Zato što ja ne volim žurke, ljudi. Pogotovo ne u ovoj kući. Moj brat hoće da donira, ali ne može zato što nema za karticu da se donira. Pa kako da donira? Pa nek donese u kešu onda. Kažemo... Hoće neki njegovi prijatelji da doniraju, ali ne može... Brate, ako nemaju 16 godine, nemoj da doniraju. Za dušek žele da doniraju. Za dušek? Da.
Kažem hvala puno kad bude došli ovde da ih ugostimo onda do nekog. Pošalji sliku kartice, bit ćemo. Pošalji sliku, slike karticu sa obe strane i sve je rešeno. Ne moraš do kraja života da doniraš ništa, brate. Panjković je donirao 1 dolar. Panjković? Da. Pička jedna, Ćale mu ima druže 30 miliona, ali 1 dolar šalje. E, baki, kasnim samo neki kurac da plaće. Ona tebe ako ubode 20 klekova, ti nju ako ubodeš 30. Može. 20. Sreman. Ajde. Pičaš, koga? Čekaj. Ajde, nemojte da sjebete. Evo, skida torbicu. A ne može ovo, bre, pa ne može to da uradi, burac. A ne može to, brate. Neću, burac, neću, ne može. Jedva tuše ovo. Sad je ubodi sine, pravimo sad. Sad je ubodi sine. Gotovo, gotovo. Šta gotovo, ja sam tebe udario. Alo. Drugi put sam ubodio. Poen za Bibija, poen za Bibija. Poen za mene. Gotovo, dva poena plaćaš rent. Jedan, jedan je sad, znači sledeći poen odlučuje. Dobro. Može. Ali nije me ubo. A mi, znači ti, aha, okej. Prvi, 2-0. Nije prvi. Gde nije, aj brate, neće. Čiji je bod? Znači ti si mrtav. E, samo me podsjeti čiji je bod. Ajde, ajde, ajde. Ovo je nerešeno, ajde. Za Bibija 4-0. Ajde. Evo ja ću ovde biti, može? 5-0. A ne može, brate! A brate, duži je nož, brate! Daj meni taj, neću ovaj. Aj sad, aj sad. Ima još. Može? Ajde. Be, evo ga velja. A brate, neću da igram ovo, boli me uvijek. Mrš. Evi ga. E, boli me, Đorđe me. Boli me uvijek, neću da igram. Boli me uvijek. Pa ovde smo svi bijali, ali tašica dominira. Ljudi, donirajte ako dominira, da ne bi dobili bati. Da kupim novu tašicu. Dobija ga žena slepac, ti samo sviđu komentar. Dobija ga žena slepac! E, daj Jamesona. Ajde, bez mača se tučemo. E, može? Ne. Može moje mesto. Da. Ljudi, evo, glej, prekino stream. Jebim. Evo ti ubica. Zovi se Andrexom. Vi bi se uživio kao na kozovu 1389. Može? Može. 20 klekova. 20 klekova. 20 onih munjevitih. Opa, unta la gasolina. Jel može opasan mrnjao jedan? Jel može sledeći unta la gasolina? Ljudi, veliki pozdrav za Cobija. Cobi, volim te najviše na svetu, molim te dođi na stream. Molim te, molit ću te svaki stream. 17. Branko, ko ti je lepši, Panjković ili asistentkinja? Panjković, druže. Jel tvoj Ćale ima 20 miliona? Nema. Dolaze Panjković i Vaj Vaj uskoro i treba da porazgovaramo o našem nekom odnosu. Zašto svi znate da smo duže vreme sarađivali i tako dalje i sad ćemo da vidimo da istiramo pravdu. Zove Gastuza. Ljudi, Gastuza trenutno na Tajlandu, živi moj život i sna. Branko, ili možeš da brojiš do 10 na romskom? Jek, duj, trin, štar, pajn, šo, jeftao, hto i njadeš. Dalje. Ja znam na nemačko. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa, idemo. Zove princa sa Banjice. E, zvao bi ga, ali nemam kredita. Zašto Banjković lakira nokte? Zašto je gej? Jel dolazi Vukaši mobitel? Možda ponekada. Asistentkinja je sa torbicu, jel Branko krade svima, ovaj pravi ciga. Jel Branko krade svima? On pita jel Branko. Dobar, nije te odmah napoj. Roba! Branko, sad! E! Jebote! Branko sad ostavila je torbi u... Ja sam kao, ej! Ja sam, čekaj samo da vidim. Ček sam, ona kao mi stavlja, ja kao, dobro je ova šminka. Oće ovi doći ove godine. Iskreno, sad kad budu došli po šamari i čao kuće, i to je to. Pa nemoj ovde sa strane, izgledat će kao da me neko tuku. Ne, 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 ne.
Nestala torbica kad je Branko ošao ispoči cigara. E, ljudi, ona torbicu će uvek imati, a da li će biti puna ili prazna, to ćemo vidjeti. Koliko godina ima Bibi? Slušaj, Saška, nemoj da ispituješ, on je moj. Bibi, ko Kimi iskorišava cigane za preglede? Da može? Ljudi, to sam naučio najboljih. Mi će donirao jedan, ne, jedan, jedan. Brate. Ne udaraj. Ajde, stignite više. E, Bajo, popušio sam kurac jedan, ali sam naišao na drugi, evo, Bajo, Bajo, ja ga pušimo. Pa ovo nije pravi Panjković, sigurno. Ma gde bi on dao 2 evra? E, živeli sa Legolasom? Evo, donacija. Bajo, Bajo, donirao. Čekaj, da vidimo. Da vidimo šta kažem. Pravi je Panjković. Evo, sad je moj red da ispušim kurac, pa dolazi. Lupite like, ljudi. Naši sledeći gosti koji kasne 2 sata, znači, novi gosti su Boškast. Jeee! Sad tapšite! Pozdrav svima! Ćao, brate. Svima. Kako si? Evo, dobro. Smo ti rakiju, popili smo malo, nećete smetati. Ne treba rakija, brate, imamo nešto malo jače. Uzmite stolica, molim vas. Boraz, nisu ni došli, već te oblače kao peder. Aj, molim te. Bukvalno, brate. Evo, debeli, puna ti mi voli. Kontroli se. Ne mora mi smeti. Branko, da je puno. Kontroli. Okej, dobro, iskulir. Branko je sterilan. Otko znaš, brate, Aleksa, jel nisi, brate, trudno? Jeste gladni? Ja sam. Ali ja mislim, ako nisi gladan, možeš malo ovo da probaš. Ja hoću. Znaš što imamo? Ovo mi je hint, ljudi. Hint. Ovo mi je hint. Znači imamo pljeskavice, koje cure, zašto smo ih malo odmrzli, imamo kevapi i imamo... Filet mignon! Stake, filet mignon. Čekaj, koliko će trajati ovo? Će trajati celu noć ili šta? Trajeći je, brate, celu noć, da. E, si ti rekao da je ovo sleepover, brate? Da biste skapirali celu noć ide live. Inače, da znate, ovo je sleepover. Celu noć ide live. Znači, celu noć ide live. Bye-bye, ja ćemo pričati o nekim našim stvarima. Može da se raspali roštilj? Zbog čega? Je vaš podcast gde sam ja bio, gde sam se ja iscimo da... Donacija... Pravi baka prase. Pravi baka prase, nevim. Brate, 1 euro si dobio, brate. To ti je tipa pa skoro pa duplo više nego inače. Nevim. Sad dok se zaradio. Ja ću da kažem. To je kat... Ne, evo on zna. Znači on je kriv. Nisam kriv, hoću te... Brate, kako može... Druže, ne treba na mali! Čekaj, da objasnim ljudima. Znači, ljudi, ovo se desilo. Ja sam došao, iscimo sam se do njih do Boškasta. Ti si rekao da ću da plejiš, šta pričaš? Ti si rekao hoću da ćem raditi na mali. Ne. Tu su bili Đota i Muđa. Tu su bili Đota i Muđa. I oni kao, e, dođi da plejiš. I on rekao, što da ne, kao ono, svakako. I, brate, ja dođem i blejim i u Boškastu sam itd. I na kraju ispadne kao render problem. Znači, pogledajte njihov Boškast sa Muđom i Đotom i napišite komentar. Da li mislite da je namerno ili ne? Odjednom se dešavaju tehnički problemi kad sam ja ušao. Tehnički problemi... Čekaj! Tehnički problemi nestaju čim sam ja izašao iz kadra. Ja mislim da je to nemoguće. Ja mislim da to... Posle 2 sata bagujem cijela emisija. I Isus, i Alak, i Buda, i Krišna, svi da su uticali na igru. Cijela emisija posle 2 sata do rendera je, druže. Da, okej. Ti si zapravo nesrećan faktor. To nisu tehnički problem, nego ti ja tehnički imam problem, jer ću da izjebim ovu Panjkovića sa koliko sam napravio. Doneću ti ja monitor. E, možete da pečiš roštilj malo... Više pečina roštilja, manje priča, može? Ne može, ne može, ne može. Tu se stavi voda dole, vodu sipaj. E, alo, Eva! Ti se vade za to! Sipaj vodu unutra. Vodu? Stvarno ćeš pustiti nju da peče, brate, dry aged steak. Panjka vas spremna za pajpovanje. A Bure, što ti dopuštaš da oni to rade? Pa, brate, volim. Branko, alo, ajde lezi da ti dam CPR. Kako? Znaš ono? Ne, ovo. Ne, samo lezi da vidiš kako sam... Ajde, stvarno. Lezi. Ajde, brzo. Neću. Ajde, namisli se. Branić. Lezi, Branko. Ajde, jebete me. Ovako vam se daje CPR, da znate. Hahahaha!
Okej. Okay. E, ajmo ovako, ako dođe 1000, ako bude 1000 po ljudi, Branko, ja se poljubim u live. A bore. Ako bude 200 ljudi. Molim vas, ne budu ljudi ni gej u društvu, molim vas. Ne, nek neko nek dovedite parem da se oni pokrljaju. Molim vas. Znači, nije fora u gledaocima, fora je koliko budete donirali. Znači, ako budete donirali... Okej, 100 eura neko donira poljubi Branka. Znači, 100 eura, sti lud, brate, pa nije, ne živimo u Americi, burad. Donirajte 4 eura i jako, pa jeba će mi se. Aura veće muško od Banjkovića. Ne, Banjkovića. 4 eura! 4 eura! Na svakih 10 eura, ja Branku pucam šamarčinu, okej? Okay? Ne, ako, ne, ne, moram svi da učestvujem. Ako ide 20, Branku puca ovdje meni šamar. Čekaj, pite. Za gosta pozdrav. Ljope, doniraju 10! Ljope, jau, doći, doći. E, koliko je doniraju 10 eura? A 20 eura treba za to. Opet dovedi, dan udara. Dovedi cijelu ekipu, samo rokajte po 10 da ga iscepimo. Ajde. Jene euro, ma apoteka, to ne čitavu. Apoteka, vrati, to ću za neko. Samo ispod 10 euro. Čitaj do nače. Ljav, ovo je za tebe. Čekaj, zove Luku Silu. Čekaj samo da srknem. Zove me Minja. Ča? Znao sam da mi izradi, znao sam, znao sam. Aura ne smije zbog Branka da skine torbicu. Okay. E, ima teorija zavere zašto Aura ne skine torbicu. Prvo. Stvarno, već se to stvarilo, već se stvarilo to. Prvo, zato što radi. Napišite šta još mislite, ljudi. Napišite još neko. Zašto Aura ne skine? Drugo, zato što ne sve da skine da ne ukrade me. Asistentkinja da je otišla u trans, bila bi Banjković. Respekt. Asistentkinja da je otišla u trans, ona ne bi ni postavila, zašto bi je ubio ja od kurca. Branko, idi slike buća. Čekaj da svi jedemo u klipu, u streamu. Da li je dobro Pljaskovića? Halo, asistentkinja ima... Je načo želja sve... Daj da vidimo da li je dobro. Seci, seci, za stream, za stream. Ček, ovdje... Kako je, da li je dobro? Čekaj, čekaj. Hoćeš posle, hoćeš šta? To, igramo posle istini izazov u sat. Evo, još jedan će, evo da imamo kakav je. Nije pečen na čumuru, pečen je na... Ne znam čemu. Brate, ovako pe... ako je ovako pečeno na struji, brate. Kako kida? Daj leba. Najbolji ćevap ikada. Kaže, neko ćevapi od Elića. Hladnije. Panković se plaši da stavi ceo ćevap u usta da ne puču, svi da pune. Jel guta? Opa, jebote. Okej, izvini. Jel oko? Jel oko, brate? Si jebem te usta, brate. Si meni dala, ti izvadim. Jel oko, brate? Zoom, zoom. Čekaj, bre, uspira, stani. Da, čekaj samo da pogledam, da vidim da li je stvarno ovako, daj da vidim ovako. Boju oka, boju oka. Ne, ne, zameram ti, zameram ti. Sad smo frenemies. Dobro, 7 puta sam povredio to. Levo ili desno? Aaaa! Kako to utiče na sisanje? Aaaa! Znam je lik nabu opet u isto oko koje sam povredio 6 puta, brate. Znaš? Aaaa, znaš kako je povredio? Ja jednom godišnje ubom opet u oko. Uđite. Ljudi, čekaj! Čekaj! Gledaj sad, ovog lika, ovaj malo je neozbiljeno. Malo je neozbiljeno, malo sam. A ovog lika jebote život. A otkud ti si ti retard, Branko, brate? Vodi računa šta radiš, brate. Branko, ja sam da ozbiljno pitanje. Koliko ti veliki kurac, a stvarno? Mogu ja. Manje od... Manje od... 20. Manje od 20? Pa to, koliko je manje od 20? Nema tipa jedno 15 sam tima manje od 20. Ne mogu da pevam. Ljudi, ovaj lik... Ne mogu da pevam. Je najbolji pevač ikada. Hvala ti, hvala ti. Ti si najbolji, ti si najbolji komedijaš na svetu. E, neću otpadati, stvarno. Dobri su vam ovi bifteci. Jel, stvarno nećeš otpadati? Brate, sinoć sam radio. Najme da komentarišiš onda bifteci. Nije, nego znaš što je fora. On mnogo dobro peva kad mu ja pročitim ga. Hoćemo se to varimo. Brate, stvarno nećeš da otpevaš ništa na stream. Ko te jebe, bre? Opevač, opevač. Igraj, pa igraću. E, hoćete gledajte UFC kako me... E, ali igramo UFC u šamare, maže? Ajde. Sad je vreme za payback. Sad je vreme da me jebu, pošto me nisu dovoljno jebali, ja ne znam da igram UFC, bora. Zašto ne igramo neku drugu? Važi, a lik je vežbo. Imaš Naruto Storm, imaš Naruto Storm. Ne, nisam štreber. Uši ga, majmune. Ja znam Naruto Storm. Ne, ne bih dobio nikad Naruto Storm. Jeli, a je li ovo kao neki gaming kanal, šta je ovo?
kao neki gaming YouTube channel. A pičketina je vežbala, sigurno. Koje samo spamujem? Pa kada ješ igricu, samo spamuješ sve. Ne možeš da spamuješ, zašto ovde canceluje, brate, kad spamuješ. A što mi je ono žuto gore? A to, gde stavio? Stamina, stamina. To ti je koliko snagu imaš. Drevna, drevna. Večna. Večna, večna. Koliko puta mogu ti udarim u nogu? Ništa ti ne skidam. A ili ma healthy? Izdržao je rundu, ljudi. Znači, igramo u šaman. Ili u 100 evro. Znači, ti možeš da daš 100 evrića ili šaman da dobiješ. Kako 100 evrića? Pajnkoviću, stvarno, nisi se spremao, a? Kako se spremam, ne znam, Igromir? Nema si se, brate. Znači, pravo sam za tvoj misiju, brate. Kako se branim telo, buraz? Ovo i ovo. Ljudi, objasnio sam mu 10 puta. Znači. A ne znam da igram, buraz. A, baš. A onda, okej. Okay. Što sam radio, ništa ne radio. Cancelovo. Kao kraj? Pa, ako je ovaj tvoj crnja leži na podu i treba mu ćemence, onda je kraj. A još jedno, ovo je problem, može još jedno. Malo prvi si prekinuo. Hoći duplo ili ništa? Prekinuo si, malo prvi meč. Ne, smo na nuli. Prekinuo si prvi meč, puši kurac. A ko je gubio? Čekaj, on je u fazonu sad. Ne znam ko je gubio, ne znamo, prekinuo si. Prenkisimo. Mi, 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 mi. E, hoćeš koleno jedno. A? Šta je sve? Jel si gladan? Aaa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 
hoću da izađe iz igrice kad dobro spraješe batila. Pišam ti usta. Šta je bilo? Ustani! Šta je bilo? Šta je? Plač, plač, pičko! Šta je bilo? Tičulica Jones! Ao, brate, Veljko hoće da spava, buraz. Ne, vaćeš se za glavu, vaćeš ti za glavu kad ti budem jebo mamu, ajde. Bibi sad ide po belo. A, tako što malo, aj si gangar, buraz. Ne stigraš pravedno... Ko me lupio sam? Ko si reto? Buraz, u torbici mi je... Pa si ljutka, meni kaže da sam derpe, to može, ja ti kažem... Brate, ne, ja ti vas pavijem kevu. Alo, Bibi, viš šta neko napisao komentar? Bibi sad ide po belo. Ljudi, idem da kupim, a da... E, sad bati me. Daj mi, daj mi, samo bi kupio. Ajde, uzim meni jednu čokoladu. A što ti ja tako dobijam bati? Ili pičke da Branko... I blame sa Zoranom. Gde ti ovde... Ne vidim nikog da ti je donirao. Kurve, plaćam dolar. Pa neće, pa ne moraju da doniraju neka. A ja im kažem donirajte da imam neke... Bosanke zovem Bolanom. Da imam neki nameštaj. Dajte neki, donirajte, kupimo nameštaj. Donirajte ljudi za nameštaj, ništa ne. Koliko mi je mala kita... Moram ih stream kuće da iskapiraju u kom si kuću. Lik kaže donirajte za nameštaj, a ima ekran od 6 metra, brate. Neeeee, nije, nije, pa to je, pa to je... To je rent... Ti si fakultet. Rento screen, brate, a? Kilo bela! Evo ima susta. Ide uskoro muzika, brate, mislim, dobro. Braaa, brat! Brate... Veoma neozbilj. Pa ti se namesti. Kako voli stomak? Zapravo ne, ona je iz Selma. Pa jetra malo. Ona je iz Selma. Opet je dobio. Ona je Selma. Lik došao igra, ovo cijelo život, ja mu pet. Ne, ne Selma. Ne Selma, važno. Igrao sam ukupno pet puta ovaj igrao. Ovaj bre... Respekt, ubio si me. Pa što evra? Ili šama? Šama. Poći se opet da pušiš. Pa i ja. Za maču. Ajde. Stvarno, opet pušiš, bre. Ne. Lepo! Lepo! Zapomoli sam na tebi, sam udri dva, praj. Jasno. Ovi, prestani da lajkoš. Doli da prestaneš da lajkoš. Isidori slike. Lako noć, tamo gde si možda svarno gleda. Da bude prestano da bude tako lepo, nećeš da lajkoš slike. Tako. A nije okej. Vale. Vreme, izgubio sam kopička, ajde. Bibi će da završi na... Na žutom svojim. Pali! Sa prstima sam opet, okej. Alo, pomi mrake na oči! Ljudi, sad ćemo da vidimo kakva je ekipa Voškasta što se tiče ne tuče preko ekrana, nego ovako inače. A ja naučite ovo. I sad ću da ih ubijem od batina. Oni su već u fazoru. O, nemoj, Branko, molim te, nemoj. E, vidiš, kad dođe do... Ajde, slagalicu! Čekaj, kad dođe do pravog sparinga, onda su ljudi u fazoru. Daj da idemo slagalicu! Slagalicu? Okej, u FTO, u igrici možda me dobije Branko, ali užo mogu samo da ga ubijem od kurca. Evo, brate, jer... Svi što u komentarima da odigramo slagalicu. Njih prvo. WTF, brate. WTF. Okej! WTF! Ljudi, ovo je moj trener
Inače, Jovan ostavi swag master i sad ćemo da ih ispitamo da vidimo. Ovo je inače segment u Branko Jovanović Live. Na Branko Jovanović Live kanalu. Da vidimo kako naši učesnici se snalaze u pravoj borbi. Zakopću desno. Hop! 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 Ujebote, dobar je Milan. Dobar je Milan. Ao, brate, ali malo manje da udaraš kao moja baba i to je to. Idemo, vaj, vaj, prvi će da udara u fokusere. Tu je moj trener Jovan Ostojić, swag. Swaggy. Ko je vidio ovaj refleks drži? Ja beba. Baš tako, čisto. Eto, idemo, lep neki gardić, ovo ono. Ok. Ruke gore, podlaktice otprilike do obraza. To, jeste pokriva malo lepo lice, ali jebi ga. Yeah! Ako želimo da ostane lepo lice, mora i ruke gore. Zašto, čekaj, samo te bi izvišljati se tu. Zašto se krećeš kao da imaš... Trolujem, pa trolujem, brate. Ajde, mama, vidi levo, desno, ajde. Ok. Leva malo ispred, baš tako. Lakso bi sunutra, lepo. Ok, leva ruka, pravo. Možemo. Okay. Znači, udaljiš se malo. Snapi. Ok, ok. Udaljiš se. Ok, to! Može. Ja! Daj neki zvuk! Ajde. Daj mu desno da vidim, desno. Do. Čage, bolje. Do. Ej, stani, stani, stani. Stani. Šta je ovo? Šta? Tačno u glavi si mi pogodio. WTF, brate. Jel to konačno moji cimovi? Jel ovo ninja, brate? Što je tako agresivan ovaj, brate? Ovo cimlik je bagle, ovo! A šta si mi donao šest cimova, druga? Lik došao kući se i šest... Sve mu uzmi! Ne, ne! A proveri sad novčanik, proveri sad novčanik. Proveri novčanik, kaže. Evo ga tvoj, evo ga moj. Idem ja sam. Daj cimovi. Ali, brate... Daj mi ljudi, ja sam rekao dajte mi 50 komada. Koji mi je omiljeni beše? Ne znam, naljutio si. O, cimlik je stigo! Cimlik! Jesu mesin! Oli, debovo! Cimlik? Sad ćemo da vidimo kako Panjković, inače svi ga prozivate da je homoseksualac, sad ćemo da vidimo kako udara. Znači, zamislite, čekaj, zamislite. Kažete Panjkoviću, e, brate, ja mislim da si gej, na ulici. I Panjković, be like. Da vidimo levo. Hop! Ti si bebe! Ko su kao dvojčica? Hop! Opa! A, Benkoviću, tvoj čale je mnogo bolji od tebe, ali to je istina. Tako nešto, to nije istina. A, Benkoviću, Branko je mnogo bolji od tebe, i to je istina. Čekaj! Levo, desno je troše. A, hoćeš tako? Hop, hop, hop! Cimlik, nije više cimlik, nego štakelik. Ljudi, inače ovo su stvarno moje štake. Od prošle nedelje. Može! Jebe te usta! E, ali ja se malo ugojio. Šta bi, ovaj Željko mi mogu bi da poradim na stomaku. Vata. Istina. Vrate. Mogu bi da poradim malo na stomaku. E, ajmo svi svako po jedan roast za svaku osobu. E, da. Aj, roastujte ga. E, roastujete prvo Bibija. Bibi je građan kolik iz Robloxa. Ljudi, jeste radili? Ne bi poljubio mi, ali postim. Sljedeći roast session za Auru. Dobro vam je ova riba. Za našu prelepu asistentki. Dobro vam je, alo, dobro vam je ova riba, a nije ni Aura loša. Vaj, vaj, jel ti Panjković brija rčma? Znaš što je? Ne, ne. Što nemamo tastaturu, Brook Ninja Lord i onda... Nije, imamo tastaturu, evo je. Evo, ovo je ta struktura što je Mario kupio. Znao, koji gel koristiš da podmažem kočnice? Pali deliću live, rođenu mu, pali deliću live. Rođenu? Deliću. Srećan rođan, brate, srećan rođan, brate. Deliću, koliko si napunio? 52? Napunio sam 12. Srećan rođan, brate, srećan rođan. Pa ti si punoletan. Rejduj nas. E, rejduj nas. Ako ne rejduješ, rejdovat ću ti gajbu, druže, večera, sve. Begi. Čekaj, bre, stani, šta je, bre, to? Vreće za spavanje. Ne seri. Brate, Blejšo Branko D.O., druže. E, si to naduvao? Blejšo Branko D.O. Si to naduvao? Ne, samo uđeš tu i... I moj apartman je deluks. A, nemojte ga, ljudi. Pa ko će zarađivati? Pedrik!
Ljudi, ja ne znam šta da kažem. Brate, on stvarno, on pravi pare, Boraz, nemoj molim te. Za 10 sekundi počinjem da budem neprijatan, ozbiljno. Okej, okay, ja ne. Ozbiljno, brate, bit ću neprijatan jako, ozbiljno. Brate, ja te ceo live tražim brate, da... Pa što sediš tu, dođi da spavamo više u kurac. Ne da spavamo, brate, nego da pričamo se, zezamo. Imaš sreće što me ovaj drži. Šator. Ajmo da se pravimo da spavamo. Šator. Burger. Ima još. Ne, seri, daj jedan burger. Burger. Daj malo, daj malo. Kakve ti burger. Što, tako je to, brate? A, lica je zakon. Ovo je mnogo dobro. Ej. Bibio se digo. Sada će svojeg mesta da nam čita strašne priče pre spavanje. Čitat ćemo tri praseta. Okej. Okay. A to mnogo strašna priča. Čuti, pričam priču sad! Okej. Okay. Nemoj nervirati ga, jebaće. Ne, bila sad, su jedno četiri prasića. Prvi se zvao Bibko, drugi se zvao Vajko, treći se zvao Pajko, a četvrti Branko. Da, kao ti. Okej. Okay. Oni su svi delili jednog oca, ali drugačije mame. To nije bitno sad. Otac se zvao Aura. Kako se zove? Aura. Aura. Aura! Rick Griffin George. Ljudi, znate kako se lik zove? Joint Show. Ispričaj priču, ispričaj priču. Kako se zove? Joint Show. Uzbili se. Kreni priču mekano pa završi se udarcem. Slušaj priču. Slušajte priču. Ima priču, baby. Bilo jednom dva lika se guzila u Range Part 3. Ta pljubi. Part 3! Pljujete me. Kao glavim bebu, Boraz, kao beba kad zaspi, ono, pa kad bi spala pored mene... E, ja bila... samo, ja kad spavam, ja samo cuslam usisivač. E, a Branko je bila beba. Ko cusla, kad cuslaš usisivač, da li on cusla tebe ili ti njega? Isto. Obostrano, zavisi ko je jači. Da, ovo penetraviš. Vaj, vaj, zna kad je bio malo i stavio kitu, pa je da... Pa, brate, ja sam bar imao usisivač da stavim kitu njega, ti, brate, si jao prašinu u kući. Ajde! Ne, gurni, duni gore, pa usisaj. Usisaj, Branko. Čekaj, daj da prosto. Čekaj, bre. Čekaj, bre. Samo da vidim. Ne, Andrija! Ja te nekako su gledalo ovo izadnje ekce. Ti seri? Ja. Nemo usta! Čekaj! Gledamo! Branka! Branka! Ajmo, nabije Andrija. Ooooooo! Ungar, ugar za linje, ugar za linje, ugar za linje, što muda, brate. A možda objasniš ti ljudima što si uvek nagruvan, Boraz? Zašto sam stalo pod naporom, zašto me stalo nerviraju ljudi, brate, ništa mi ne, ono, u životu Boraz, šta... Boraz, ti Panković se konstantno nagruvan i trenirao ili ne? On mnogo radi ovaj motion. I ja isto. Ovo je moj motion. Aj, sad ti, Branko. Jel misliš da si ti ili Andrija u pravu za vašu svađu što je bila? Mislim da sam ja u pravu, naravno. Na čijej strani da budem, bre? Na svojoj. Ej, na strani pravde. Daj mi mikrofon. Samo vi verujte ciganima. Uvek dobro čovjek prođe kad to vrede. Vidite, on mene vređa ovako po nacionalnoj osnovi i mislite da je dobar čovjek. Pošto je Aura jedina devojka koja je htjela da blade danas s nama, ona će sada postavlja nama muškarcima, po znacima navoda, pitanja, pa ćemo da vidimo kao šta nju zanima uopšte o muškarcima. Andrija, ko ti je bolji drug, Panjković ili Branko? Najbolji drugar mi je Bog, zato što me on najviše razume, brate. Respekt. Nemam najbolji drugara zato što ja verujem u Boga, ono. A jel, zašto? Bog mi je najbolji prijatelj. To možemo sad da se izvučamo na svako pitanje. Šta se, kom je bolji drugar? Pa sa Vojom provodim više vremena. Andrija. Da, više vremena provodiš i, brate, duže se i znate, brate, glupo pitanje. A duže se znamo, ali Branka isto mislim kao blisko prijatelje, nema tu šta, ono... Bicko. Branka. Bibi, šta najviše voliš da jedeš? Evo, ovo, tu, vidiš.
Ne, ne, taj veliki. Ne, dobro pitanje, pa... Samo da je masno. Samo da je masno. Dobrim prijateljima, nema šta. Ajde, Aura, postavljaj pitanja neka u vezi nečeg. Nešto uzbudljivo jebote. Da li bi bili sa tri trans od jednog? Da. Tako nešto, nešto ono, nešto... Spicy, razumeš, kao tipa... Da, ali sa Vojom provodim još vremena, da, tako da smo Andrija postane žena sad. A? Da, Andrija postane žena da, sad. Da, smash, smash. Okej. Okay. Pa smash je ovako, brate, bukvalno koliko bulju imam. Yeah. Imam veću bulju nego bilo koja riba koja se... Ne, stvarno, lik, brate, ono, no homo. To ću njih sve isto da pitam, da ne bude, da se ne osjećaš tako kao ugroženo. Mogu ja, da li je primala trojku sa dva muškarca ili sa muškarcem i jednom devojkom? Sa dva muškarca. Ako će obojica, ako sam sa dva muškarca, ako će obojica da rade isto čuti bre! Nešto, ako će da rade isto, da budu i njih dvojica zajedno, onda... Znači, tu, pa je pri sobe strane ili... Sexual threesome. Ili kao da si oni krljivi kao da međusobno, onda da. I sve. Šta sve? Ovo je strašno. Kaže mi, ovo je strašno! A Bajković kao, jackpot! A ja kao što nisi rekla ranije, jebote! Čekaj, ja da pitam, bre! Pa čekaj! Koja je najčudnija situacija koju si imao sa devojkom, Vojo? Kao seksualno ili ovako? Da, da, da. Bila je žensko. Kao skine se ono, što je ovo, bre? Ne, ja kao guno ruku dole, kao, a ti nemaš penis! Zono, ovo je najkraća pička, kurac koji sam vidio. Najkraći kurac koji sam vidio. Alo, alo, slušaj, iskreno, najikad glupa situacija. Krenuo sam s nekom ribom da se navatavam u klubu i mi otišao do WC-a i bezbeđenje nam otvorilo vrata. Meni isto. U sred seksu. I ko, o, brat, nisam znao. Ribu u klubu. I kažu, nisam, ga, i bio sam s ribom, slušaj, slušaj. I onda kao... Ne, bio je hard gas, bio do ja znamo se dugo hard i kao... Gas. Bio je device, hard gas, bio je hard gas. Dobro, možda je bio muškarac, ajde sad, što me smarate. Ne, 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 hard gas. Ovaj obezbeđenje otvori vratom kao... Ujebote, dobro je, tamo krenuo da mi se spošta. Hvala vam ljudi, bilo je baš top. Da. Ste ja znam ste me sad čuli što sam rekao, hvala što ste gledali ovaj live. Ne, vi iskažete i... Ćao, ja Branko nastavim. Ne, hvala što ste, nastavi, samo hoću kažem, ono, hvala što ste gledali, hvala što ste podržali u ovom broju i baš mi je bilo lepo ovdje kod Branka u novoj gajbi. I još jedna stvar, mislim da ovo nije sigurno posljednji live, brate, koji ćemo da radimo. Kažem. Pa njavo ćemo mi još, ne brnite, ne možete bežiti od nas, jes da smaramo, gledajte, ne svuda ide, gaj, druže. Nema, svuda su momci, svuda su momci. Evo vam plata. Opa, čast. E, pa to smo mogli picu da kupimo. Kupite picu, gledaš? Pa nećemo picu, to ide direkt u BBF džep. Slobodno, slobodno. Radite što hoćete, li. Tamo da čujete kako ptičice na dedinju ujutru. Ćao, momci, hvala vam što ste bili. E, i još jedna stvar. Branko zapravo nije cigan.